Bože, spase mi, zabereš Milija koji uopšte se ne bavi takvom muzikom. Jok, nego šta? Pa gde je tu pravda? Pa da ga ona je iskukumavčila da ti ja svi daju glas. Ceco, kako ne shvataš, on će Milija da uči, a ne Mili njega. Da, da, da. Vi ste svi, puni reči, reči, a rezultati. Naučit ćeš i ti. Teško zna ko pravi hitove, ja znam zašto me izabrali. Zna se ko pravi zvezde. To je... Ja i Bosanac pre 60 godina. Ej, Uso, da ti kažem, objasni mu koji triler možda nauči. Tako je, tako je. Tako je, Mili, ne, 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 čekaj, čekaj. Zna se, Ceco, lepo je čovjek rekao, zna se ko pravi zvezde. Pa ko, čekaj, koju zvezdu je napravio? Zna se da ja pravim zvezde. Pa zna se da ja pravim zvezde. Anu Nikolić. Mene nisi, mene nisi, ja sam bila Ceca pre nego što si ti uzo gitaru u ruke. Publiko, ko ovde govori istinu? Ne znam, Ceca, da li imaš tako Ceca. Ti si bila Ceca koja je punila pet. Ceca Ratovic sam bila... 150.000. Ceca Ratovic sam bila pre nego što si ti... Pionir, pionir, to je bio najveći. Ma pusti ti priče. Pa nisi ti to napunio nego ja. Ceco, pionir si ti. Samo jedna stvar, da se razumemo. I ne kažu, idemo... Ajde, ona punila cijela Svetlana, samo moment. A čih 100 mega hitova peoš? Nabroj pesme koje si imala pre Milija. Uuu, dugačak je to spisao. Ajde, daj. Beograd, monotonija, vazduh koji dišem... Zaboravi, ne mogu sad, daj. Sve hitovi, ajde. Šta je to tvojim verama? Ovo večeras. I onda je došao Mili istero harmoniku i sad si tu desi. Šta ćeš? Što? Ne, pa ja s njim ne radim već 6-7 godina. Jeli? Ne, ne. Hoćeš da ja počnem da nabrajam? Hoću da ti kažem. Ne, jesi postala moja. Nećeš imati do kraja emisije, neće mu stići. Publika ne dolazi kada organizuje pevač koncert, ne dolazi kod Milija, nego kod Cece. Tako je, ali ne dolaze da slušaju šta ćeš ti njima da kažeš, nego koje ćeš im pesme od Cece na koncert, jer Ceca peva, Ceca daje emociju. A šta peva Ceca? Vi se oživite sa Cecom. Marinine tekstove peva Ceca. A slušaju pesme. Marinine poruke žalje publici. Ne, nego ti si prepotentan. Hvala lepo. Šta sam ja? Ništa. Impotentan. Šta sam ja? Ništa. Da, da, da. Ja mislim, Ceca, da je on... Pa to se i čuje i vidi. Ja mislim da je on prepoštentan. Ne, on je impotentan, Ceca je rekla. Da, da, da. Ali on kaže prepoštentan. Pa ne, ali zar pevači... Zar publika je dolazi da sluša pesme i da peva taj pevač? Pa bez teksta i glasa... U čemu je problem? Pa što onda ti autori? Bez teksta i glasa teško ta melodija da će dovede 150.000 ljudi. Ali Ceco, da bi uopšte to nastalo i kuda taj album ide i koji će to pravac biti i šta će to da bude uspeh, to radi producent. Ceco! A što onda producent ne pravi koncert, nego pevač pravi? Ja sam to uradio i sa Tobom i sa Brenom i sa Milijom. Neka producent pravi njegu, Janu Nikolić, prvi album razvalio i Maja Benović. I sve što sam dotakao se... Jeli, Ceco, zove, da li bi mogla da opevaš, recimo, nastup sa pesmama do Milija? Pa pevala sam, ja imala nastupe i do Milije. Jel' tako? Pa naravno, pa šta je tako, ti kod imaš kratko pa... Ne, ja znam, nego hoću da gledalci, publika i 10 miliona... Publika to najbolje zna, ne mora ništa da se objašnjava. Žarila sam žar... Kako ide? Žarila sam žar... E, ostalo znate. Kaže, meni neke stvari nisu jasne. Ti si vrlo tačna, intonativno u odnosu na prethodnog kandidata. Vrlo glas tvoj korespondira sa zadatom temom u odnosu na prethodnog kandidata. Valjda, zašto nisi iz Pariza? Pa je to problem kao. Ajde, ne, ostaje prethodno kandidata. Ne, ne, čekaj, ja pričam, pa posle ćeš ti da pričaš. Posle ću ja da pričam. Čuti, pa me pušti da ja završim. Ovo je moja materija. Tako je. Ti imaš dva problema. Čekaj, bre, Bosanac. Stani, bre, sviraj harmoniku, pusti me da ja pričam o ovo. Ajde, bre, idi, pevaj, nauči da pevaš. Ajde, dečko, lagano, lagano. Ajde, nauči da pevaš, prvo pa pričaj. Ti samo imaš problem. Što sve vezuješ, jer imaš samo 17 godina, sve vezuješ, nigde ne uzimaš vazduh. Kao riba peš. To je nemoguće i to te kolje i u dinamici, to te kolje i intonativno u nekim stvarima, krajeve nikad ne izdržiš do kraja. Ti si za posao lutka, a sad to ljudi koji ovo ne mogu da prepoznaju... Evo recimo, Viki će da obrazloži Panik Taster. Izvoli, Viki. Hvala puno. Ja, Đorđe, tebe ponekad stvarno uopšte ne razumeš. Ne znam... Nisi jedina. Pa nisam, brate, ceo svet te ne razume, ne samo ja da nisam jedin. Ja kad čutim, ljudi me pogrešno čuju, a kad pričam,
onda slušaju nešto potpuno drugo. Pa, evo, Đole, u tvoju korist. Ja bih prepustio ovu devojku nekog kandidata pre nje. Tako je. Evo, ne, to je filozofija. Dostojevski je to davno napisao, ti to nisi čitao. Jao! Ja. Ne, ne, Mili. Mili je prepoznao istu priču jer korespondira sa tom tematikom na neki način. Ja zaista ne mogu da razumem da je onaj dečko... A Mili je dao glas. Pa zato i kažem, on prepoznaje istu priču. Ali ne mogu da shvatim da je onaj kandidat dobio 5 glasova, a da je ova devojka na pravdi Boga dobila 2. Ona je za njega ozbiljan vokal. A vi kako hoćete? Baviti se poređenjem ko je šta kako. A da ne ispadne pred gledaocima da se dogovaramo je vrlo teško. To je jedna zla namera i to je ulivanje jedne loše pozitivne energije tebi koja ne postoji. Ti si mlada, ti bukvalno sve, od svega što imaš, to je činjenica stas, ali nije stas je dođe na treće mesto. Prvo glas, pa oblikovanje glasa, pa dođe i stas. Za nekoga, kao što možda Đorđe, za njega i to znači puno, on to prepoznaje, a vidiš, prvo treba slušati pa gledati. Boske, šta lupaš, majke ti? Šta sad hoću da kažem? Ko je stas? Da li sam ja stas uopšte? Ma ne lupetaj, čoveče. Nemoj, Đorđe, nismo mi na ti da bi tako razgovarao. Ja pričam o devojci koja je pevač. Ti imaš da se najedeš još muzičkog hleba, mada si u poznim godinama. Ja pričam o devojci koja je pevač, stas joj pomenuo nisam. Ne, jesi. Rekao sam, vezivanje fraza, ne zna gde da udahne. I šta je na kraju ostalo od svega što je valjalo kod nje, šta si rekao? Šta ajde, sam ja dovrši priču. Ajde ti kaži šta sam rekao. Rekao sam ti da je stas i da to mnogi ne prepoznaju, a ti i Mili koji iz tog posla poznajete i možda Saša ja, Popović njemu nisi smeo to da kažeš. Sad si se zakopao u svoje klupko. Nisam, stas, nisam. Pomenuo nisam. Ma pomenuo. Ajde, izgled, devojka ne mora stas. Ja rekao nešto o tvom izgledu. Yes, ili o tvom pevanju. Prema evo, tebe tome, pitam. E sad, o pevanju da završim. Tvoje neiskustvo, to što Đorđe ne prepoznaje, to je neobrađenost tvojih vokala, ne samo jednog, u srednjoj, u visokoj lagi. Sve to doprinosi jednom lošem utisku i, kao što neko reče, mlakom pevanju, neubedljivom pevanju i nešto što možda ima potencijala, ali u svakom slučaju za neko kasnije vrijeme, za neki kad. A inače, ovo nije dečije obdanište i neko ko nije bio u dečijem obdaništu možda ili je okasnio ili bi volio, to će drugi put da se radi. Hvala lepo. A nije ni klinika Švarcva. Ja bih pojasnio, ja sam glasao za Stas. Pa ljudi, ovo nije bilo za panik. Bože, kako nije bilo za panik. Uđi malo dublje u problematiku, pa ćeš shvatiti da je za dva panika. Baš ti hvala, Đorđe. Čekajte, samo da ga predstavimo, pa ćete ući u raspravu. Samo moment, izvoli. Što si pokvario svađu? Kaže, Snežana nije za panik. Panik, po mom mišljenju. A Đorđe rekao, Snežana pojma nemaš. Pa dobro, Đorđe kad kaže, ja mu verujem. Ali ovej... Po mom mišljenju nije bio za panik. Možda nije trebalo da ima 5 glasova, u to već neću da ulazim, ali za panik nije. Boske, je li bio za panik? Pa ne znam, sad pričaju, ne slušaju Snežu šta govori. Pa slušaju, toliko jedno nepoštovanje. Narod je čuo, to je bitno. Toliko nepoštovanje. To je raspuštena banda, bre. Pa banda, bre. Pa to se sve najelo krofniji sad. Pa nisi šef bande. Ja ne bih konkretno izvođača nešto sad kinjio, ako je bolesna, ali me zanima ova prva pjesma, ovo autobiografska, da li Cecina, da li Milijeva, kako se to okončalo? Dužan si mi mnogo para, bogatstva, ko je koga tu maznuo, kako se tu desilo? Tu ide ono noća seca časti. Ne znam, zašto ti misliš da na tvoja ta pitanja ne mislim ja, pitam sam, treba da dobiješ odgovor. Boske, ovde lepo kaže dužan si mi, ne kaže dužna si mi mnogo, pa nego kaže dužan si mi mnogo para. Ti si u problemu. Ne, ima i muška verzija. A tako je, izvinjavam se, samo da vidim, dužan si mi brdo para i ovo dužan si mi ti begatstvo.
To ko si otpevala, devojčice, begatstvo. Nije begatstvo, nego bogatstvo. Moraš da lomiš a, e, i, da se, znaš... Nemoj sad da se pravite, pa ti niste dali glas, a devojka zaslužuje. Čio ti, bre, ne čuješ ništa, nego hoćeš li dobiti spori i nećeš. Ti ne zaslužuješ odgovor, ja bi ti dao da zaslužuješ, ali nisi ti na tom nivou. Bojana Čajić, načelo, da čekaš da te pozdravi neki pevač pa da budeš sretan. Ja nisam tiši, ali u krajnjem slučaju... Čekaj, sam još nešto. Ali druga pjesma, Monotonija, to je takva pesma, tako nabrijana, tako dobro otpjevano, mislim od strane Cece, ali i ti si se tu mogla pokazati, jer je pjesma daje šansu da se, da, ali bolesna si, ne vredi, duša. A to je Futina, ja mislim da je ona izbacila, je to jako teška pjesma, izbacila je odličnu energiju za to. Pa eto, vidiš da se slaži, ali nisi mi dao odgovor. Pa evo ti nisi glasao, ne zaslužuješ. Ne, ja sam glasao. Kao pravi... E, ti po svom znanju, ona, obrazovanju... Ona da je pjevala dvije tvoje pjesme, ti bi načero i Snježu i mene i sve bi... Načero. Ne, ja nemam tu vrstu svoje. Nemaš.